kažem vam, teško je biti jasna, jer jasna je blisanac. Dva znaka u jednoj jasni, dve jasne u jednoj jasni. Oprostite, molim vas, četiri znaka u jednoj jasni, jer jasna je u poznaku vaga, a stalno važe. Da li će smeh ili suze prevagnuti? Jasni je jasno da je drugima nejasna, ali isto tako dobro zna kako je teško biti jasna sa jasnom u jasni.